Ja, ich denke schon, Frau Beck, Robert. Ich denke, du schaust auf dich an, ich bin auch gestern nicht. Ja, so sagst du, Ludi, es ist alle eine gute Rätsch, nicht durch die Loch, wir raten beide. Und immer wissen, ich kann vorher. Ludi, moi, ich kann nur eine Droge, doppelte Droge. Ja, was wird aus der Kalle? Na, dann, du, ich darf mal etwas nehmen. Wie die Auto ist jetzt ein Hundi. Auto ist normal noch. Auto ist normal noch. Beide. Vruće je jako, ljudi moji, vani, ali dobro, ima nekog vjetrića, pa ajde, može se izdržati, tako da, eto, šta drugo da vam kažem, ljudi moji, danas sam malo, eto, htio snimiti video malo, kako se ono kaže, nekoliko, dok ne izađem, ako izađem, malo sam van, jer ipak najsigurnije je doma, ventilator, zadnje imam dva dobra ventilatora, pa ajde, volio bih da imam. Mislim, nije da ne mogu imati klimu, ali moram se klimu ranije napraviti, jer ipak to sad ljetno, čeka se dosta i tak. Pa eto, bit će ako Bog da već u zimi nabaviti klimu, pa da ima tak da dočekam ljeto s klimom velikom. I da onda će biti super, jer ovo su ljeta, ovo je sve vruće i vruće, ovo nije ponekad i za izdržati, ljudi moji. Ali dobro, zato neću ići po van, nije mi sila. Proste ljudi, ali to svađate, znam. Ja ne govorim vama osobno koji me vi gledate, pratite često, stalno. Nije mi sila ići snimat, baš ona, to bi se mi vi dali savjet. Baš toliko, ako je jako vruće. Tako da, eto. Eto, šta drugo da vam kažem, ljudi moji. Nijek da vas pozdravim, pa ćemo se gledati u drugim videima. Videima. Pozdrav ljudi. Neko zati Bog čuo, majka Bože, naravno. Sve vas i vaše obitelji, pa se mi vidimo ljudi u drugim videima, kao što sam rekao, pozdrav!